oaza zelenila, ali i oaza dobrog raspoloženja i prazničnog raspoloženja. Danas na Bukulji prvomajski uranak organizacije, turističke organizacije i omladinskog saveta vidimo da je sve spremno, program je već krenuo. Direktorka turističke organizacije Jelena Milivojević reći će nam šta je to sve pripremljeno i koliko ste zadovoljni posećenošću. Eto, kažem, 25. put za redom na Bukulji organizuje se uranak. Pre svega moram da kažem, pokrovitelj ove manifestacije jeste opština Aranđelovac, organizatori jesu Omladinski savet, ali i turistička organizacija opštine Aranđelovac. I evo, ono što je prva slika koju smo zatekli, svi koji smo došli, jesu mališani i jesu kulturno-umetnička društva koje danas nastupaju, radi se o svim kulturno-umetničkim društvima sa teritorije opštine, ali moram također da naglasim da će se uz njih ovde predstaviti takođe i rock bendovi sa teritorije opštine Aranđelovac i meni je posebno drago da je ovaj program uvek tako bogat, ali jako lepo posećen i ono što u stvari najlepše jeste da uživamo u prirodi na vrhu Bukulje, a Bukulja kao takva jeste jedno od najlepših izletišta na teritoriji opštine Aranđelovac. Bukulje nekako bdi nad gradom, oni koji dođu svakako je šteta ako ne posete vrh Bukulje, naravno najbolje pešice i potencijal je koji tek nekako treba da se razvije, vi upravo radite na tome. Upravo tako, ono što je prvo i započeto zapravo na Bukulji, još ja mislim negde 2007. godine jeste osmatračnica, pored toga ono što smo mi nastavili 2016. godine jeste ovaj prilaz osmatračnici sa jednim delom koji obuhvata informativni centar koji će uskoro, eto nadam se, biti ponovo u funkciji. Pored toga nalaze se i toalet i čak prečišćivač otpadnih voda na vrhu planine Bukulja, verujte mi retko koje izletište takvu stvar ima na svom vrhu, tako da mi zaista vodimo računa o tome da sva voda koja se nalazi i izlazi iz ovih ugostiteljskih objekata se prečisti i kao takva čista odlazi dalje u prirodu, jer znamo da želimo da čuvamo životnu sredinu i ono što je najbitnije, to je divljač koja se nalazi na planini Bukulja. Pored toga moram da naglasim, samo izletište poslednje 2-3 godine jeste u stvari najposećenije, pored parka Bukvičke banje, najposećenije izletište za aktivni odmor, tako da svi ljubitelji aktivnog odmora zapravo dolaze na Bukulju, što iz parka Bukvičke banje, što obeleženom stazom od jezera Garaši, tako da zaista je to jedan onako lep segment koji imamo turistički i koji tek ima potencijal da se razvije. U onom momentu kada smo mi krenuli da ga razvijemo sa asfaltiranjem puteva, prošle godine smo uradili čak i letnjikovce koji se nalaze čak na 14 pozicija duž asfaltne staze, uređenje asfaltne staze, sve je to ono što doprinosi boljim uslovima za razvoj upravo ugostiteljstva i turizma. I moram da naglasim, eto, ono što se dešava posljednje 2 godine upravo na Bukulji jeste da su se mnogi i odlučili da izdaju svoje apartmane, da adaptiraju svoje apartmane, čak i da izgrade neke malo veće kapacitete, što se trenutno i odvija upravo ovde na Bukulji, i mogu zaista da zaključim da kruna svega jeste čak i ovaj objekat iza nas, a to je stari lovački dom, a sada restoran Bukulja, koji okuplja veliki broj poseta. Ono što mi beležimo jesu rekordne posete za vreme praznika, praznici svakako od nove godine, novogodišnjih praznika, pa eto i povodom Uskrsa, sada i 1. maja, mi teško da možete naći na teritoriji opštine slobodan smeštaj, tako da su to pokazatelji koliko je Aranđelovac, jedna banja zapravo koja se nalazi u blizini Beograda, tražena najviše strane Beograđana, onda Novosađana, a onda mogu kažem širom Srbije se pročulo za dobre ugostitelje, širom Srbije se čulo za dobre restorane, za dobre smeštaje, i eto upravo to jeste rezultat da nemamo više slobodnih soba na teritoriji opštine Aranđelovac. Retkost je zaista u ovom momentu naći sobu za ova 2, 3, 4 dana koliko imamo slobodnih da odmorimo. Posle 2 godine pauze zbog pandemije, evo, prvomajski uranak tradicionalno ovde na vrhu Bukulje u organizaciji Omladinskog saveta i turističke organizacije. Razgovaramo sa Miroslavom Maksimovićem, rukovodiocem Omladinskog saveta opštine Aranđelovac. Pretpostavljamo da je sve spremno i dugo očekivano.
Pa evo, vi ste sami to rekli da ovo bi bila 27. godina kako se organizuje parlamentski urenak na Bukulji, kako Omladinski savjet je u organizaciji i ja moram da kažem da je prvi urenak koji smo napravili, parlamentski urenak na Bukulji, sa etno programom napravljen još davne 1995. godine sa sindikatom opštine Aranđelovac, čija je tada predsednica bila Srbijanka Rafajlović. Od tada urenak ide svake godine, iz godine u godinu, sve lepši i lepši program, nažalost dve zadnje godine, 20. i 21. zbog same ove bolesti koja nas je zatekla, ne samo našu zemlju, nego čitav svet, mi nismo organizovali urenak na Bukulji. Ove godine smo ga ponovo organizovali uz... Bilo je zaista teškoće organizovati zbog sva dešavanja koje se dešavaju ne samo u našoj općini, nego i uopšte u celoj zemlji. Prethodno su bili izbori i sve se to dešavalo da smo mi na neki način uspjeli da zajedno sa terorističkom organizacijom ponovo napravimo ovaj urenak, da skupimo decu i da pokušamo da zadržimo ovu manifestaciju koja ove godine ima i svoj mali jubilej 25. godinu. Svakako da nije Skupštine opštine Aranđelovac i sredstava koje smo mi, neka minimalna sredstva koje smo dobili i zašli u susret, mi sigurno ovo ne bi mogli da uradimo. Ja bih pre svega htio da se zahvalim ljudima iz turističke organizacije, posebno gospodinu Ćirovi Slobodanu, koji obavio sve tehničke stvari oko pripreme organizacije čišćenja bine i ovom prilikom da pozdravimo elektrodistribuciju koja nam je izašla u susret, policijsku stanicu Aranđelovcu koja je izašla u susret, javno komunalno preduzeće Bukulju i javno komunalno preduzeće Zelenilo. Znam, mislim da nikog nisam ispostavio da pozdravim, ako sam nekog i zaboravio, oni neka oproste. Najveće bogatstvo je kad vidite ovu malu dečicu da se okupnemo ponovo na Bukulji, da čuvamo našu neku narodnu tradiciju, jer etno program to prikazuje. Ove godine je nešto novo, pored dva kuda koja trenutno ove godine ima da nam učestvuju u programu, biće prvi put jedna aranđelovačka rock grupa u čijoj organizaciji pozdravljam gospodina Zlatka Kolića ispred organizacije udruženja Aranđelovac, Zov Aranđelovac. Tako da nadam se da je ovaj program će biti prebogat, da će ljudi koji su okupili na Bukulji da će biti zadovoljni program, a nadam se da naredne godine će organizacija biti još bolja, još jača i program će biti još sadržajniji, da ćemo uključiti sve kudove, kulturno-umetnička društva kao i rock grupe iz naše opštine. To je cilj i zadatak Omladinskog savjeta ako bude učestvovao u ovoj organizaciji. Evo, vi ste se potrudili da 1. maj protekne u kulturno-umetničkom programu. Ono što je značajno, evo kada govorimo uopšte o turizmu, to je da su turističke destinacije u Srbiji rasprodate još desetak dana pre 1. maja. Mnogi će doći upravo u Aranđelovac, Vukovičku banju, posetiti Bukulju, pa je ova manifestacija možda i način da se Bukulja promoviše. Jeste, sami ste rekli, Aranđelovac ima dosta toga da pokaže turistima i turisti dolaze. Evo, ova naša planina Bukulja je prelepa planina gde treba da se okuplja ne samo Aranđelovčani, nego ljudi iz bližih gradova koji dolaze na Bukulju. Ima sadržaja, ima svega i moram da kažem, ovo je praznik rada koji se praznuje u celom svetu, da se setimo te 1886. godine kada su čikaški radnici izašli na ulice, 100.000 radnika da štrajkuje za bolje plate, za bolje uslove rada i osmočasovno radno vreme. Ja želim svim radnicima, svim sindikatima da zaista radnici uživaju, da radnicima se poboljšaju plate u ovoj godini i narednih godina, da svi imamo plate i da bude samo mira u državi. A ovakvih uranaka bit će sve više i više, dok smo mi ćemo se truditi da učestvujemo u organizaciji sa svim onim organizacijama koji to žele da rade sa nama, a posebno još jednom zahvaljujem se Skupštini opštine koja je izdvojila sredstva Omladinskom savjetu da bi na neki način mogu da pripremi ovaj deo programa. Omiljena zelena oaza, ali i turistička atrakcija i Aranđelovčana, ali i stanovnika okolnih gradova. Evo, za prvomajski urenak ovde na Bukulji, Beograđani, predstavite nam se. Ja sam Vladimir Reljić iz Beograda. Slađana Reljić. Da li ste prvi put na Bukulji? Prvi put smo na Bukulji. Kako vam se čini? Fenomenalan utisak, ambijent, priroda, za svaku pohvalu. Kako ste došli, pešice ili kolima? Kolima. Ovde baš do vrha? Da, baš do vrha kolima. Kažu da je mnogo uzbudljivije pešice doći od parka Bukovičke banje, staza koja je za sve uzraste, za sve nivoje kondicije, možda za sledeći put kad budete dolazili. Svakako, sad je ovo prvi put turistički da ispitamo, ali generalno bi trebalo posjetiti pešice. Tradicija ovde na Bukulji za 1. maj, prvomajski uranak, pretpostavljamo da ćete propratiti deo programa. 3 godine nije bilo velikih okupljanja, pretpostavljamo da je i vama to nedostajalo. Pa jeste, svakako. Svakako da je nedostajalo. Po meni za sad nešto ne preveliki broj ljudi, verovatno i zbog vremena i zbog cele situacije, ali ja sam zadovoljan i svakako jedno lepo iskustvo. Kako se vama čini vrh Bukulje? Predivno, predivno. Priroda je fantastična.
peli ste se i na osmatračnicu, kakav je odozgo pogled, sada ima malo oblaka, malo sunca, ali pretpostavljamo da se vidi daleko. Vidi se, čisto je, nema magle, jeste malo vetar, ali je predivno. I sigurno da je lepo pobeći od beogradske gužve. Kako da ne, uvek. Još jedna grupa Beograđana ovde danas za 1. maj na Bukulji, da li ste prvi put? Nismo drugi put, ja sam prvi put. Aha, a kako se tebi kao prvi put si ovde čini? Pa mnogo lepo, iskreno, baš mi se sviđa ovde, lepo ogled i tako. 70 km od Beograda, ipak ovakva oaza, zelenila, evo, zašto si se ti vratio drugi put? Prvo da vam kažem, posao sam bio ovde u Aranđelovcu, ali stvarno je prelepo, pa zašto da se ne iskoristi. Čak iz Beograda da se dođe samo ovde, zaista vredi. Kako ste došli, pešice ili autom ovde do vrha? Pešice, da. Peške. Sigurno da je uzbudljivije i zabavnije. Jeste, naravno, naravno. Kakve su staze, da li je sve čisto, spremno? Sve je čisto, uredno, za divno čudo, pošto smo iz Beograda, gore Avala, Kosma i sam, to je strašno prljavo, ruinirano, ali ovde je za divno čudo čisto sve. Vreme danas, kako vam se čini za prvomajski uradak, hoće li biti roštiljanja? Kako je bilo prethodnih godina, ovo je super. Tačno tako. Kiša svake godine, ovo je super. Hoće li biti roštilje? Pa neće. Neće, mi ne slavimo 1. maj, tako da mi više četvrti slavimo, tako da... Krećete ka osmatračnici, da, jel imate da. I dalje kondicije bez obzira što naravno, se došli? Naravno, već smo bili dva puta, smo se već peli gore, sad ćemo i treći put, tako da... Tvoji utisci, hoćeš i doći ponovo? Pa, Boga mi morat će, sigurno. Ako možda i preporuka ponosu... drugovima. Nego šta? Ekipa. Za sve, tek ćemo da dovodimo društvo ovde, da. Da. Inače, turistička ponuda ovde, restoran Bukulja, restoran kod Soke, da li ste sraćili? Kako nismo, jasno. Sve na maksimalnom super nivou. Danas se 1. maj ovde na vrhu Bukulje, smena sunca i oblaka, ali i vetra, ali to ne smeta i posetiocima ovde baš u restoranu Bukulja da uživaju u dobrom raspoloženju, pretpostavljam dobrom piću i hrani. Evo tu je jedan od najmlađih gostiju, kako se zoveš? Vida Čaušević. Odakle dolaziš, Vido? Iz Jagodine, živim tu 2 godine, a rođena sam u Beogradu. Aha. Ovo mi je prvi put u Aranđelovcu. Dobro. I prvi put da sam na Bukulju, sutra idem u Jagodinu, vraćam se. A kaži mi, kako ti se dopada ovde na vrhu Bukulje? Lepo mi je, sa bakom i mamom sam, tata me čeka u Jagodini. A reci mi, da li si pešice došla ovde na vrh Bukulje ili autom? Pa pola sam taksijom, pola pešice, pošto mi nemamo auto. A dobro, a reci mi, jesi se umorila? Ma malo. Sad sam malo odmorila pa idem da skačem. Dobro, ideš da budeš možda i humana, jel da? Ovde je jedna kutija za decu bolelu od autizma, pa čini mi se da si i to nameravala da budeš. Evo, tu vidimo i crteže za koga si pripremila. Za tatu. Dobro, pretpostavljam da si se želela tate, ali da si se ovde ipak dobro provela. Hoćeš opet da dođeš? Da, hoću, ali jedan problem isto. Mi se razbolila sam se, sad sam zdrava. I kulturno-umetničko društvo Elektroparcelan danas će nastupiti na tradicionalnom prvomajskom uranku. Devojke su već spremne, predstavite nam se. Ja sam Teodora Berisavac. Ja sam Višnja Bogdanov. Teodora, šta tvoj ansambl izvodi danas, koliko vas nastupa? Danas će izvoditi 3 koreografije, Grdelicu, Srbu i Crnorečje, ima nas oko, zajedno s dečacima, oko možda 30, malo više. Nije bilo dugo nastupa, da li si se uželela? Pa zapravo smo imali ovaj uskršnji sada kod crkve, ali svaki put, za svaki se uželimo, naravno. Da li imaš i svoju publiku? Ne, nažalost danas nisam mogla da dođem. Višnja, tvoj ansambl šta izvodi danas? Pa izvodimo isto što i oni, izvodimo igre iz Šumadije, tačnije Srbu, igre iz Grdelice i iz Crnorečja. Reci mi, da li se raduješ? Prosto je lepa atmosfera, ne znam da li si ranije nastupala na uranku na Bukulji, dugo godine je bila pauza, da li se raduješ današnjem nastupu? Da, baš mi je drago što posle veliko godina opet možemo da igramo ovde. Koliko dugo se pripremate, koliko često imate probe? Pa probe imamo 2 do 3 puta nedeljno i pripremamo se da uvek budemo spremni. Koliko treba vremena da se spremi nošnja, da izgledate evo kao što izgledate sada? Evo, ja sam jutros oko 5:30 ustala da bih se spremila. Ti? Tako oko 6 negde. Thank you.
kulturno-umetničko društvo Šamot takođe danas na Prvomajskom uranku. Tu su i predstavnici ovog društva. Kako se zovete? Doroteja Radojčić. Tijana Božilović. Doroteja, kaži mi šta ćete vi izvesti danas i koliko vas nastupa? Pa nastupa nas 17 iz starije grupe, 23 iz mlađe, izvešćemo igre iz Gruže i Rađevine. Da li ti je ovo prvi put da nastupaš na Prvomajskom uranku ovde? Da li si suželela, možda dugo nije bilo nastupa? Pa da. Kaži mi, da li tebi je ovo prvi nastup na Bukulji? Nije, bila sam i prošle godine ovde. A reci mi, da li postoji uzbuđenje, da li je došao neko da te gleda? Jeste, došlo je dosta iz moje porodice i drugara. Pitali smo vaše drugarice iz Elektroporcelana koliko treba vremena da se izgleda tako kao što vi izgledate, koliko ste se dugo jutro spremale? Pa sat vremena, ako nije više nekad. Doroteja, ti? Koliko sat? Program obeležavanja Prvomajskog uranka ove godine po prvi put pored kulturno-umetničkih društava nastupaju i rock bendovi iz Aranđelovca. Jovan Đukić, evo, kao što si rekao pre početka razgovora, premijerno danas na Bukulji. Kaži mi koji bend i koliko numera ćete izvesti? Pa, mi smo rodni kraj Šakali, izvješćemo, ne znam, možda 10 i ako bude interesovanja, možda i malo više numera. Eto, znači, uglavnom, svirat ćemo naše, mi radimo obrade i onda stavljamo naše tekstove, prevodimo na srpski, čućete, bit će zanimljivo. Kaži mi, ovako, nastup na otvorenom posle dugo vremena, koliko se njemu radujete? Pa, baš, dosta se radimo, jedva čekamo u letnju sezonu da počne da sviramo napolju, čekamo i Aranđe odzove, isto festival, i bit će jako lepo leto, svi se nadamo. I znamo da Aranđelovac se zove takođe, ja mislim, treći ili četvrti put ove godine. Sad je već pet, jubilarno. Pet, da, eto. Tako da, svakako, tradicija negovanja dobre rock muzike, dobrog rock zvuka. Koliko je aranđelovačka scena zapravo široka u tom smislu? Evo, zadnjih godinu dana napravi se muzička organizacija, udruženja, muzičara, scena i jako se, kako kažemo, živela se scena u zadnjih godinu dana. Pravi se novi prostor gde će bendovi moći da sviraju, da vežbaju, to je atonsko sklonište. Čini mi se da je kod scene, nisam baš 100% siguran. I pored toga, znači, bit će festival Aranđelovac. Rekli su da se prijavilo preko 40 bendova, što, znači, bit će ono buran repertoar. Evo, verujemo da će premijera danas biti uspešno i za vas, naravno, dobro i za publiku, tako da verujemo da će se tradicija obeležavanja prvomajskih uranaka nastaviti. Sve, pa i mi se nadamo, možda i do godine opet. Ajde, vodi me u rajski grad, gde žubori voda kisela.